I čao svima, ja sam Mare, dobrodošli u moj novi video. U ovom videu ću vam pokazati najbolju grupu na Facebooku. Pogledajte sad na zaslov na kompjuteru, više nije onako plavo. Sada piše sve Anes, kao moje ime. Znači, ovo je najbolja grupa na Facebooku. Vidite kako se zove YouTube. Znači, oni vas subuju, komentaršu i davaju like. Ja sam se pridružio toj grupi što sam ogledao njihovu objavu, pa zato sam se pridružio njima. A dosta mi se grupa čini dobra, tako da vi sad subajte, mene subajte, pridružite u ovu grupu i dobite više lajkova, više subova i više komentara. Znači, to bi bilo to što se tiče ovog videa i vidimo se u sljedećem.